Dobro, dosta. Ćao ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu na kanalu. Danas radimo, kao što vidite, jedan challenge. Taj challenge se zove What is my mouth challenge. Ako neko ne zna šta je What is my mouth challenge, znači uzmete nekoliko namirnica, znači on žmuri, ja mu to tutnem usta i on mora da pogodi koja je to namirnica. Pa možemo da krenemo, ko će prvi da žmuri? Zimi, zum. Ti prvi. Čekaj, povidi se. Da moći šta ja. Jel imaš ti kako? Sad ću što. Ja ću prvi da žmurim, on će mi stavljati. Tu mi je voda. Samo mi kaže nešto gadno. Nije. Da se jede. Jede se. Ajde. Pavlaka. Aha. To... Čekaj. Da. Samo mi sviđa se. Da. Sad ti 1-0 za mene, ja sam pogodio. Sad on treba pogađa. On se ne vidi. Ja sam zatvorio oči, tako da ne ništa. Aj kad ih otvorim, ne bi. Može? Čekaj, ne moći nic. Sad ću da... Da. Sve se ovdje jede. Jel ja to volim? Ne znam. Poštedit ću te. Stavit ću ti malo više. Čekaj. Ej. Čekaj da ti ovo vidiš šta je. Dati neki zapad. Ali koji mora kažeš naziv. Joj, jogurtno. Šta je? Ovo biber. Ne. Evo to. Nemam pojma, evo to neki nešto odmah. Aleva paprika. Fuh. Ja, bože. Ajde. Da si mogu nešto gore. Ima da gris. Ja, bože. Čekaj. Da stavim se. Ah! Ajde. Ne! Šta ti je, bre? rekao, ideš da otkrijem. Mua! Ne! Šta ti je, bre? Rekao. Peko. Pa nisam te ja pitao da li... Ah! Da te nađe Alevu. Ja, bože. Znači, dalje je 1-0 za mene, on je pogodio. Jel će mi staviti samo kašičicom ili čim? Sad ću viljušku. Nemoj da mu budeš viljušku. Neću. Da se jede, to piješ, da se Jeb. lepo, Ćeš manje ili više? manje. Jel je lepo? Zavisi kako se koga. Jel mlečno ili čvrsto? A? Samo te otvori usta. Otvori usta, ajde. Čekaj. Otvori usta. Džem. Nije. Marmelada. Nije. Od breskve. Nije. Ali ono što se maže na hlebu, onaj namaz. Džem, brate. Nije. Marmelada. Nije. U onoj mali ima
ovako u bačici. Ovako. Kako se to... Tu to mašu, valjda pojem za mene. Znate šta će mi dovosti? Ne znam šta je. Slatko kajsija. Brate, nije džem. A ja, vate. Ma nije džem. Ali pogodio sam da je... A da, Rekao si bresko, rekao si bresko. I sad... Ali u kao, ne. neće. Da te tebi dajem sve ukusno. Da nikako je da... Ne, gledam. Čekaj, daj mi malo vode. Ukusno, a stavio mi je... Sve sam ti slatko. Da, ali stavio mi je pavlak. Brate, ko ne voli Pavla? Mislim, to je jedno. Nisi mi dao hemijsku. Ajde. Gine mi slabo. Ćeš još? Mam? Kovač sa suvim grožem. A možda sam jeli malo brate. Ćeš još? Neću, ja sam pozdravio. Čekaj! Drago. Jesam? Vada nosi. Neću. Ja. Koliko? 2, 1, 1. 1-1. Jadam. Jesi? Čekaj. Ovo ću dam u kožiče. Daj. Čekaj, stani ti prvo biš ono što si od Pavlake, da bude ukus Pavlake. Izvinite ako je buka, ne vidim, zašto. Izvinite ako je buka, pošto snimamo... Šta je? Pošto snimamo na terasi, pa... Stavio si ti malo više. Tako smo u mogućnosti. Brate, prospio, je ljuto? Ne znam, zavisi. Znači jeste. Ne mora da znači. Ide, a? Bude gleda. Otvori usta. Ne, aj, otvori. Otvori usta. Čekaj, ne mogu. Aj. Papa. Biber. Nije, Biber. nije, Vegeta. nije, Cima. nije, Čaj. nije. Šta je? Random i beli luk. Brate, ne sećam beli luk. To ti je zalevu. Oli. Hoću da ti stavim. Ko od vas jeo beli luk? Ja, mislim nisam ja, nego mi stavio majmun. Zato meni je stavio alevu. Boje nego beli luk. Ajde. Vape biber. A, Biber u čemu? nije random nego ne čvrst. Pa kako se zove taj biber? Znate, biber je biber. Ali u čemu, kako, ne znam A, kako se zove. u teglice. Ne, Nego, kakav biber? okrugao. Ma, drugačije kako se zove, biber u tegli. u zrnu majmune, ali dobro, pogodi se. A? Ja uzlo. Šta mi ne daje alevu biber. A ti meni Luka i Pavla. Ajde. Ovo ide na kašiće, da znaš. I nemoj da gledaš. Čekaj. Je lepo, Jeste, piše. slatko, Da. slano. Brate, ide na kašiće. Jel slatko? Da. Nemanja, tebi ću da mi je.
Ne smijem, brate. Ajde. Enjoy. Ajde. Ne mogu. Ajde, leti avionče, ajde. Ne mogu. Ajde. Ajde, otvori usta. Čekaj. Ne mogu. Samo otvori usta i next. Otvori usta. Otvori usta. Otvori mi ruka. Otvori usta. Vidi glavu. Još. Ne mogu. Ajde. Ako se predam, Nema predaje. Nema predavanja. čekaj. Čili iz tegle onaj sok. Čekaj, mogu da skinem ovo da pokažem. Od kisli krastavčića onaj Ne. sok. Jasno. Odbijete papričice. I'm ninja. I'm ninja. 1-1 je za sad. Ja imam još jednu namirnicu, on isto još jednu. Nema šta se podraviš. No neke kesice, nešto šuška, to sam čuo. Ajde. Moraš da nagneš glavu da se ne pasuje. Da, brate, da si mi seš kilo nečeg usta. Neću, brate, na malu kašičicu. A to napuni si. Ne smiješ da ispustiš iz usta dok ne A- pogodiš. A šta si ti uradio? Znam, ali ono je bila voda. Pa šta ima veze? Ja sam mogu- Mogu si držiš usta, da progutaš. Da, ne. Čovjek, brate, ti će mi... Ajde, brate. A mora da nagneš glavu, prosuće se. Znači, u tečnom stanju. Nije, podigni glavu, leko guči kad zube, ajde. Ovako, brate. Šta je? Ajde, možeš. Možeš ti to. Možeš ti to. Ej, ne gledaj tamo. Se predaješ? Može voda jede. Se predaješ? Ne, pa šta, znam da odvrtak sam. Cim. I gore. Još. Jel, kakvom je stanju? Tečnom, prašnom? Ja tebe nisam pitao. Otvori. Ovo, brate, Kako si vidio? Ovo sad ne važi. Može znači da je. svejedno ne bi ni znao kako se zove. Je još jedno. Evo super. Mogu mi isto slaš. Da stavim mi cimet u usta. Ti sad klasac. Nešto slično. Da. Rokne getu. Primično. Valjotu na cimo čekaj. Si napunio kaševića? Da, u tečnom stanju, ajde. U tečnom stanju. Da, ne brini se, ajde. Seraš. Ajde. Ajde. Stavi tvoju činicu, tvoje manje praznije. Manje praznije. Ajde. Ajmo. Ne? Ne mogu ponoviti s malo. Ćeš još jednom, ali sad Beži, bre. druga namirnica. Ovo si mi već dao, ovo je Aleo preko. Ne. Ali Nešto imam... na sa vegetom. Ne.
Imam još jednu namericu, ali obećavam ti da je lepo. Obećavam. Nemam pojma šta valja odvratno. Obećavam ti da je lepo. Bez da pijem vodu. Ja, Slatko je. Ajde. Ajde, ja, stopit će Bože, se. nek se topi. Požuri. Ajde. Stopit će se, ajde. Šta, ajde, evo ti. Evo, čekaj. Čuvaj. Ajde, stopit će se, požuri. Ajde. Ajde. Druže, lepo prosjećaš. Vegeta. Još, Što još da? ima još nešto. Ja te drčeš gore. Vegeta i sok. Ne. Da. Ne. Ajde, probam ja. Mnogo lepo, znaš šta. Drži o tome. Vegeta. Nešto ima ljuto. Možda biber. Jel imaš nešto? Da. Vegeta, biber. Jesi pomešao salevo? Jeste. Da je Amperium. I nadam se da vam se svidio ovaj klip. Meni nije. Ako jeste, ostavite nadam se da vam se svidio ovaj klip. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. I vidimo se u nekom drugom challenge-u. Pričamo da snimamo vjerojatno posle, sutra, večeras, ne znam ni ja, preko sutra za 20 dana, nebitno je. Nadam se da vam se svidio, ako jeste, ostavite like, share i subscribe i posjetite njegov kanal u deskripciji videa i ćao. Ah.